Pozdrav svima, danas sa vama Pavi i počinjemo košarkaški, odnosno dnevnik za olimpijske igre za košarkaše. Ovdje ćemo pričati svaki dan kako je prošlo prethodno kolo. Proći ćemo kroz svaku utakmicu, znači od prve do posljednje, od one što se igralo u 7, pa ono što se igrala u ponoć i zatim ono od 3 sata. Znači idemo, juče šampionat su otvorili Australija i Francuska. Australija je, naravno, kao što možete sami vidjeti po novinama, razvalila Francusku 21 razlike. Glavni igrač, naravno, u Australiji bio je i predvodnik svega, bio je sjajni Pat Mills, ali ipak on nije uspeo da zaradi MVP nagradu, već je uzeo Bogut zbog dosta manje grešaka i maltene bio je savršen sa šutom iz polja. Znači imao je 5 asistencija, 4 skoka, 18 poena. Najbolje, oni Delavedova su najbolje u kombinaciji igrali odbranu, znači plus minus im je plus 28, što govori eto kao o dobrim defanzivcima. Znači pokazali su se onako kako su svi od njih očekivali da igraju. Generalno igraju jako brzo, šuterski, inače imaju dosta šutera, mislim tu imaju Brekoffa, Delavedovu, Millsa koji je pogodio eto 4 od 9 za 3, ne znam, Lih, pa zatim Martin i tako dalje. Tu ima dosta dobrih šutera koji mogu da pogađaju. Ingles takođe, doduše juče ga nije išlo, šutirao je 0 od 3 za 3, ali nema veze. Dosta su trošili glavne igrače, dosta su bili na terenu, ali naravno to je neophodno kad se igra protiv jedne Francuske. Ono što me raduje, dosta su bili i požrtvovani, znači u svakom trenutku utakmice kada su vodili i po, ne znam, 20 razlike, ono na kraju, 10 minuta pred kraj, nešto 15-20 razlike koliko je bilo, oni su i dalje igrali maksimalno, znači nisu ni malo popuštali, bez obzira što su na terenu bili ono drugi igrači, odnosno druga postava. Sa druge strane Francuska, znači koja me poprilično razočarala, ja sam rekao, eto, da će biti dosta loši, zato što jednostavno stariji im ekipa, nema tu više nekih mladih igrača, Parker ne može više trči kao što je nekad to radio, Diao ne može takođe, Rudy Gobert, uopšte nije toliko dobar igrač da sad on bude predvodnik ekipe, znači treba mu neki vrhunski playmaker, asistent. Thomas Hertel ne može da bude toliko dobar u reprezentativnoj košarci u ovoj konkurenciji, tako da od njega isto ne treba da se očekuje nešto previše, on je jako loš u odbrani, na primjer. Batum nije predvodnik, znači on je čovek kome takođe treba neki dobar saigrač, kao što recimo u Hornetsima ima Kembu Walkera, koji je definitivno predvodnik ekipe. Batum je tu kao neki igrač koji sluša i radi ono što treba. Tako da eto, znači nisu mogli lepo se uklope, neki igrači su dobili neke uloge koje njima ne odgovaraju i svakako, znači generalno Parker nije asistent, on ni u ekipi San Antonija nema tu ulogu, znači San Antonio forsira tu neku timsku košarku gde svako bude asistent, svako može da asistira, znači u zavisnosti od akcije. Tony Parker, eto, ne može bude baš dobar predvodnik ekipe, pogotovo u ovim godinama kada se fizički bukvalno raspada. Znači izdominirali su bukvalno, Australijanci su izdominirali Francuze, tako da nema tu više šta da se kaže, stvarno. Znači, dalje odigrale su se naredna utakmica u ponoć, Kina, USA, Sjedinjene Američke Države. Da li ima potrebe pričati bilo šta o ovoj utakmici, znači jedino što moram da zaključim, izgledalo je kao da ste na teren stavili 10 muva bez glave da igraju 5 na 5. Sa tim da jedna petorka zna i ima dosta skilla, a drugi, odnosno znanja, znači dosta zna o košarci, a drugi 5 muva jedva da znaju da driblaju. Znači bukvalno je tako izgledalo, mnogo smešno, zaista, trčali su sve vreme. Na momente je to delovalo zanimljivo, ali samo zbog zakucavanja najviše, ništa više drugo nisam video da je bilo dobro, znači lepo. Ja volim kada vidim dobre akcije kao što recimo radi Golden State Warriors ili San Antonio Spurs ili tako neke ekipe. Ja ne volim taj run and gun košarku bez previše smisla, bez previše timske igre i tako dalje. Znači, jako loša utakmica, generalno dobili su sa duplo većom razlikom skoro Amerikanci Kineze.
Očekivano najbolji u Kini je bio Jian Lian, znači očekivano 25 poena, 6 skokova, dosta od njega, nažalost 3 izgubljene lopte, ali dobro, šta je tu je. Znači on je bio tu kao predvodnik ekipe, svi ostali su bili blago rečeno očajni, dok sa druge strane takođe očekivano Kevin Durant, igrač utakmice, 25 poena, 6 asistencija, 4 skoka. Ko se još tu pokazao lepo, recimo DeMarcus Cousins se dosta izvadio u drugom poluvremenu, znači u početku ono kada su svi Kinezi bili odmorni, Cousins nije mogao bukvalno ništa da uradi, znači pokušavao je nešto na soliranje, ali jednostavno ne može on protiv centara van NBA lige da dominira toliko kao što može recimo protiv NBA ligaša, nekih Amerikanaca recimo. Znači dosta je veća inteligencija kod ovih van NBA lige i to jednostavno njega limitira u dosta velikom procentu. Ko je što može da se kaže, da, Paul George je lepo odigrao. I šta znam, mislim, dobro su svi igrali generalno. DeAndre Jordan je pokazao dominaciju, ali jednostavno nije imao toliko ulogu da više, ne znam, poena. Ono što je zanimljivo kod njih, svi totalno jednako dele minutažu i to je nešto što ih čini najboljima. Znači, kogod da se nađe na terenu, oni će i dalje imati brutalno jaku postavu. Recimo, najmanje je pružio, eto, DeAndre Jordan koji se odmarao za neke naredne mečove, kao i Kyle Lowry koji, eto, od njega se ni ne očekuje da ima neku veću ulogu. Eto. Generalno, znači, rekao sam, malo je smešno izgledalo. Ono što kroz ceo meč smo mogli da vidimo, to su bili koraci. Razmišljao sam da li da izdvojim jedan klip o sudijskim greškama, znači sudije su bile brutalno loše. Da li zbog toga, inače ovo su bile sve evropske sudije, da li zbog toga što nisu navikli na ovo takmičenje, odnosno na stil igre Amerikanaca, na run and gun košarku, ili zato što jednostavno hteli su da pušte Amerikance, ne znam, ali to više ne sme da se dešava. Znači to više ne sme da se dešava. Ti koraci koje, znači bukvalno bilo bi mnogo lakše da sam izvukao situacije koje su pravilno osudile, možda bilo 2-3 situacije, sve ostalo greške, znači brutalno loše suđenje. Šta još može se kaže? Da, kako su igrali? Recimo Kina je počela jako organizovano sa dosta lepih akcija, blokada, protrčavanja kroz reket i tako dalje, istrčavanja iz reketa, onda je pokušavala na kontri iz pozicionih napada i onda na kraju run and gun košarka kad su videli da više nemaju snagi da se bore sa Amerikancima. Ameri su ceo meč vrteli pick and roll, uigrane kretnje, ali nisu to tipa kretnje tipa akcije, znači nego kretnje koje se uče kad si omladinac. Trčanje, znači ako se jedan igrač nađe tu gde ti treba da trčiš, generalno one osnovne kretnje. Tako da eto, to je bilo dosta soliranja, dosta individualne igre i uglavnom sve se išlo na kontre. Znači to je bila neka filozofija igre. Dakle, USA 119, Kina 62. Idemo dalje, nama najzanimljiviji meč. Znači Srbija protiv Venecuela, odnosno ovdje se Venecuela računala kao domaćin, ali dobro, svejedno nije ni bitno. Znači Srbija je dobila Venecuelu 24 razlike, 86-62. Sale Đorđević je gledao da što više odmara neke figure, odnosno neke bitnije ličnosti u reprezentaciji. Recimo Miloš Teodosić je igrao 25 minuta, Bogdanović 25 minuta, 26 minuta, da kažem, dok su svi ostali maltene igrali izjednačeno, ne znam, Jokić 18, Raduljica 15, Kalinić 16, zanimljivo je to Štimec je igrao 5, skoro 6 minuta, Mačuan isto imao lepu minutažu, uglavnom igrali su samo najbitniji igrači koji su morali jednostavno da igraju, jer bez njih je organizacija bila jako loša. Recimo na početku utakmice mogli smo vidjeti u kombinaciji Stefan Marković, Bogdan Bogdanović, Nikola Kalinić, Birčević i Raduljica. Znači postava bez Teodosića ili Jokića je totalno jako loša postava, nema nikakvu ideju igre i tako dalje. Jović bar da bude u postavi pa da imamo. Marković je generalno jako loš playmaker, ako gledamo uopšteno.
On je više neki defanzivni specijalac, od koga se očekuje samo eto da vršite neke zadate zadatke. On ne može da vodi igru, Bogdan Bogdanović ne može da bude primarni playmaker nikako. On je taj sekundarni i to u postavi kad je Teodosić tu. Tako da, mnogo me raduje dobra odbrana koju su igrali. Zaista, naravno, nisu igrali sve vreme dobru odbranu. Igrali su, ne znam, tipa od 40 minuta košarke, oni su igrali 15 minuta ono maksimalnu odbranu. Jako pametno igraju. Par puta sam video neka preuzimanja, neka udvajanja koje, znači strašno me raduje što savršeno rade udvajanja i pressing preko celog terena. To me neverovatno raduje, to će biti jako korisno protiv Amerikanaca. Jako su disciplinovani, znaju koga trebaju da preuzimaju u tim situacijama, dosta je to lepo izvežbano i to me zaista, zaista raduje. Vidjet ćemo svakako, nisu ovde neki bitni igrači, recimo Kalinić nije imao neku ulogu, šutnuo je samo jedan put i to za 3 poena i to kad je bio slobodan i to je promašio nažalost. Ali generalno odbranu je odigrao maestralno, bukvalno. Najbolje, recimo najmanje poena smo primali, a najviše davali dok su Teodosić, Bogdanović, Simonović, Kalinić i Raduljica bili u igri. Inače Raduljica je igrač utakmice sa 18 poena, 4 skoka i 3 asistencije. Tako da, pa ono manje više očekivano da kažem. Može nas malo razočaravati šut koji je 6 u 17, 35%. Generalno ok šut, ali protiv nekih jačih protivnika to mora da bude na minimum 40-45%. Recimo protiv Australije ili Amerike ili bilo koga iz druge grupe. Tako da to treba vežbati, uvaciti se u pravu formu i tako dalje. Šta još treba reći, izdvojiti u vezi ovoga? Znači, eto, rekao sam, odbrana me raduje, napad će biti svakako bolji. Napad mora da bude bolji od ovoga. Ono što je zanimljivo, dali smo im više poena nego Amerikanci, eto. Ali dobro, primili smo više, tako da mu dođe na isto. Uglavnom, dosta sam više očekivao od Venecuele, eto, njima nisam ni reč rekao. Forsirali su neku šutersku košarku sa dosta jako brzih kretnji, oni su zaista brzi, pogotovo ovo je Vargas, koji je maltene bio i njihov najbolji igrač. 5 skokova, 12 poena, 1 asistencija uz 4 faula, ali dobro, on je generalno i kapiten, tako da od njega se i najviše očekuje. Šta znam, generalno Venecuela je dosta šutirala, malo pogađala, znači 4 od 22 za 3, što je poprilično loše. I tako, što bi rekao Denda, uvek neugodna Venecuela. Denda. Dobro, idemo da imamo, znači, da, i dosta me razočarao njihov trener Nestor Garcia, koji je maltene na nekim timeoutima bukvalno opisao kako treba se igra odbrana. Što je meni ono malo čudno. To samo govori, eto, razočarao me dosta, ja sam mislio da je dosta bolji trener, ali očigledno da je dosta imao više u fokusu neke pripremne utakmice kao sa recimo Amerikancima kada su ih limitirali na 80 poena, nego što mu je sad bilo u fokusu recimo utakmica sa Srbijom. I to me dosta je to razočaralo kod njega, kažem, crto je te kako treba da se igra odbrana na timeoutu, što nikako ne sme tada da se radi, to se uči na treninzima, na pripremama i tako dalje. Na timeoutima se iscrtavaju akcije u napadu koje trebaju se rade, a ne nikako odbrana, znači to je velika greška, što eto samo govori koliko su radili low scouting i ostale stvari. Sa druge strane, Saša Đorđević se nije previše nervirao, nije mu bilo previše bitno, mislim bilo je bitno naravno, ali znao je da jednostavno možemo da iznesemo ovo do kraja. Da li treba još nešto reći? Mislim da sam otprilike sve rekao, znači 86, 62. To je bilo to što se tiče svih utakmica, mislim da to je to. Večeras u 7:15 igraju Brazil i Litvanija, jako zanimljiva utakmica, gledajte to, postojiću na našoj stranici link streama, pa ćete moći da gledate. Zatim u ponoć igraju Hrvatska, Španija, isto jako jedan zanimljiv meč, pogotovo svima sa naših prostora. I na kraju u 3:30 posle ponoći Nigerija, Argentina, ja iskreno ovo neću ostati da gledam. Prvo što je kasno, drugo što nije nešto specijalno meč, očekuje se naravno da Argentina razvali Nigeriju. Tako da mi igramo
znači ne večeras, nego sutra igramo u 7:15 protiv Australije. Svaki dan posle kola očekujte da radimo ove kao analize kola, pregled kola, kako već hoćete da nazovete. I to bi bilo to za danas. Do narednog slušanja, veliki pozdrav!